Dobro, brate, vidio sam te, možeš da pokušaš da mi se prihvati. Glup si. Ajde. Kao što vidite, ovo sam napravio. Snimi, bre. Što je dobro? Brate, kad si ono... Našao sam čelik ispod kamena. I gvožđe. Ne, to je čelik. Čuti, moram kažeš da smo pljačkali cigar. Dobro, ajde. Kao što vidite, ono drvo nam nije ništa poslužilo, vidite. Jedino može za pot, ovo. Ne može zato što je... Da. Mokro je. Ali da. Ovo je naša kuća. Ali nismo napravili krov. Ne, krov nam ne treba. A da, ne pada kiša. Ne, treba da pada kiša. Šta ako dehidriramo? Pa kako To je veoma česta greška. Da hoćete da napravite sklonište. Nikada nemojte da pravite sklonište. Samo obeležite svoju teritoriju cementom. Idemo, moj učeniče. Natrag u šumu. Pa još materijala. Kirima srca, gosaka... Fuck, ne mogu ću padnem. Ali ne vas. A da, imamo i uvodnu špicu od sada. Kao što vidite, natrag smo u šumi. Vidite, ovdje imate jedan gejzir, oprostite, vulkan. Tamo imate jedno streljano. Ajmo tamo. Ne, šta? Ja sam na NATO. Izbašću te nože. To su moji nože. Ove stene su vulkanskog porekla. Ne zajebam se, ozbiljno su vulkanskog porekla. Idemo. Ti se uopće ne zajebavaš. Šta je ovo? Da li je moguće? Vlažne maramice. Znate li vi ljudi koliko je ovo retko? Ja mislim da kad sam malo prepošao nisu bilo ovdje. Jesu. Ovo može da vam posluži za oštrenje noževa. Vidite kako se priroda sve setila da nam da, ali mi ništa ne znamo da iskoristimo. Ajde obriši mi taj drugi nož, molim te. Da. Ozbiljno. Sjebo sam ove noževe. O, zdravo, vidio sam vas. Oštrio sam noževe. U prirodi morate da oštrite svoje noževe. Morate da ga oštrite svakodnevno da bi vam ostao oštar i da bi mogli nešto da ubodite. Idemo. Kao što vidite, onaj vulkan što sam malo prespomenuo, ugasili smo ga našom magijom. Mi smo ninja. Zdravo, kako ste? Drago nam. Vidite. Šta? Da li je to moguće da su nam domoroci... Šta radiš tu? Šta to radiš? Šta to radiš? Da li je moguće da su nam domoroci postavili zamke svuda po šumi? Nije moguće. Ne. Ovoga sam se najviše plašio. Ne! Sad imam moć zemlje. Naruto! Nemam dovoljno čakre. Dajte, zemlja je jestiva. Zemlja je veoma jestiva. Čekaj. Gdje su one maramice što sam ostavio? Ne, čekaj, moram budem pogrebljen. Možda se pitate zašto sam pogrebljen, ali to je zato što zbog prirode, da bi se bolje kamuflirao. Prekini to da. Idemo. Vidiš pistu? Naruto. Šačili smo dugo vremena. Ne znam da li ću uspjeti. To je baš duga šetnja. Šetali smo već
Tu smo već 20 minuta. Počinjem. Ne verujem da ću uspjeti. Ću poveći. A za tebe, za mene? Ja? Who fucking cares about you? A da. Da si račun. A da, svećate šta sam rekao, treba vam drvo da bi napravili kuću zato što je sklonište važno. Morate sada da... Važno vam je krov na glavi, zbog toga što može da padne kiša. A verujte mi, ne želite da se pokvasite po ovako suvom terenu. Idemo. Baš su. Žirovi, njih jedu divlje svinje. Možemo poslati mamac. Idemo do mamelice koje ćemo da napravimo. Ovo zemljište je vama porastu i nije uopšte suvo. Kao što vidite, ovdje je pre mnogo stotina godina, nego oko 200, udario meteor koji je ubio sve dinosauruse. Možete vidjeti ovaj krater, ovdje dođi malo vama da snimiš. Idem. Da li vidite tu lepotu meteorsku? Albe. Ovdje možete da nađete jaja vanzemaljaca koje mi svakodnevno ubijamo. Čisto iz zabave zato što smo stoke. Da, Dušan je vanzemaljac i zato ga niko ne voli. Ajmo. Mislim da kažeš... Morate u šumi da znate dobro da se penjete. Budale. Zato ja imam ove kukasti nož koje se uopšte ne zove karam. Dupe jedna. Idemo. O ne. Sad. Pa naravno, ja znam šta ću. Ja sam vam već rekao šta da radite oko trna. Šta? O ne, lavina! Bešimo! Čekaj, Drži noževe. Imamo vreme. Kada kreće lavina, samo se pomerite u stranu. Da, to je bilo lažno i to je bio false alarm. O, šta ovdje imamo? Konačno smo našli ručak. Pogledaj. Probaj, možete ukusno. Grizni. Pogledaj, samo za tebe. Volio bi. Ja da, to. Smrdi kod sranja. Idemo. Idemo. Ne znam da li ću uspjeti. Shit, nigga. Ajde. Kaži si pojao. Pojao sam. Prestao sam da jedem. Prestao sam snimam. Ajmo što idemo, ajde. Snima. Prestao sam, ajde sad si sako. I rekao si kao što vidite već da prolazi kuću. Trebalo nam je 5 minuta, čekaj, 3, 4. Brat, ja nisam skipao. Napravili smo temelj za kuću. Mislim, ovo nije temelj. Ovo je, da. O, ne. Ne brinite. Moj limbo trening je baš za ovo služao. Ako želite da idete u šumu, morate da znate da igrate limbo. Tako da trebate ovo da radite. Idi tamo malo da im pokažem umeće. Moj sensei je uvijek govorio, ako želiš da se sagneš od nazad, moraš krenuti putem limba. To mi je mnogo pomoglo u životu. Možda ne bi bio danas ovdje. Idi tamo s njim. Za malo da me preuzmu demoni. Senseju, izvini ako sam ti izneverio. O, da li je moguće? Mrtvo drvo. Umrlo je tako mlado. Taman. Razmišljam se da ovdje napravimo kuću, vidiš. Da uništimo ono tamo onaj šipak. Šipak se ne jede, vi mislite da džemu čipka dobar, ne. To je otrovno, to svi znaju. To svaki šumar zna. Svak zna. Idemo. Pazi.
Možeš da se sagneš kao da je bilo close. Ovako. Samo sam te testirao, mladi učeniče. Idemo mi. Ki ljudi misle da se kuće prave lako. Kuće se prave lako. Kuća je veoma stabilna. Samo sam testirao kuću. Vidimo se u sljedećoj epizodi gdje ću vam pokazati kako se pravi sushi. Vidimo se.